Dobar dan svima, dobrodošli u moju kuhinju. Evo danas jednu brzog recepta. Napravit ćemo brze kiflice sa nutellom. Testo, eto, povremeno kupim u Lidlu. Ima to na manje pakovanje od 250 grama. Ja sam ovo uzela malo, da kažem, veće. Ovo je od 400. Presečemo na pola. Onda i ove polovine na pola. Ovdje ćemo napraviti trougliće. Tako mislim da se to dobro preseklo. Sada filujemo kremom. Redan se greje na 180. Sad ovo urolamo u kiflicu. I stavimo u pleh za pečenje. Evo, kiflice smo nabunili kremom. Uvili ih, premazali žumacetom i one su spremne da se peču i vidimo se kada to sve bude gotovo. Evo, kiflice su gotove. Ja ću samo malo da ih posipem šećerom u prahu. Toliko od mene za danas, pa vidimo se u narednom klipu. Ovo je bio jedan brzinski recept, eto da se malo zasladimo. Ćao i prijetno!